Evo, pravimo ćurose ili kako ste rekli, špric. Krofne. Špric, krofne, starinski recept i alatka. U šolju brašna, ne, prvo ide voda, pa onda dodamo, šta ste? Margarin. Margarin, 50 g margarina, malo soli, šećera i onda ste dodali šolju brašna, to promešamo i posle 3 jaja, kad se onako ohladi, mikserom jaje po jaje, onako bude tvrdo, onako testo i evo sad se to na ulju prži, peče. Koliko je star ta mašina? To je još od babe. Ajoj. Nekad žene ovo ručno pravile. Koliko treba ovo sada da se ispeče? Pa sada vidimo. Uvaljamo u šećer, cimet. Sad popularna čokolada i za čas poslastica gotova.